Malo je, mislim, trenutno teško, ali okej. Kakvo je, mi nismo imali dete, to su stvari koje stoje tu godinama. Prozori su Bili baš onako u užasnom stanju. Stvarno, pogotovo ovi prozori, recimo, na kartoteci. Bude hladno kada leže da prime infuziju, pa im bude hladno, pa ih mi pokrijemo. Uvek se nekako, što kaže Branka, snađemo. I vreme je bilo, ipak je ovo objekat stariji, a znaš šta, da je bolje ovde, verovatno da ne bi ni išli u Kraljevo. Kad mi sad doktor napišao ovde sve, ja moram da nosim u PIO fond u Kraljevo, da mi uveri da idem za Beograd. Pa da će mi oni tamo to prihvatiti, kako će mi prihvatiti? Ništa nije ulagano od njega, kako pamtim, to je tako bilo. Ovde je kod nas dalek i put, i od Florice, i sa sela puteva slabo ima. To je za nas stvarno velika prilika. Ne znam da li to ljudi uopšte mogu da shvati, da pretpostave i da uvide koliko to nama će da znači. Ja sam toliko, da ti kažem, uzbudjen i volio bi da se napravi, kad bi moglo da napravi, ja imam 3 sina i... Pa sve je najbolje što kažu i da nastave i sa tim tempom i tim radom i dalje u druge centre. Hvala mnogo, mnogo hvala.